Dobro jutro. Sada je tačno 4:55. Ja sam budila malo ranije. Idem da stavim trepavice i da vam kažem šta slavimo danas. Malo sam bolesna. Ali to ne zabranim da se budim što prije. Sinoć smo prali veš, kako se vidiš. Ali prvi što ću da radim, pravim vatru. Srećan prvi dan škola. Djece, budi se. Dan i mene mi je došla. Znači, osjećam se kao mama, velika mama i sa veliko djete. Krene u školu, mene sin. Sad ću da pravim u štipci, jer on krene u školu. Pravit ću za doručak za moj sin. Dobro jutro. Evo, vatra spremna. Idem ja da pravim u štipci. Ide jedno jaje. Mešamo ovo sve. Ja sam sada mama velika školare. Prvak. Mama prvak. Baš ima osjećanje najlepša na svijetu. Bože. Razbolela se lisice, suši se ko grana, lek nije popila nekoliko dana. Idem sada da tražim cipela. Nadam se da imam cipela. Ne možete da vidite, ali tražim crne cipele. Evo, koji može da obučem? Crvena ili crna? Evo, Bože, ledeno. Ja ću čiznuti. Evo! Maca! Ovi cipela ili ovo? Jo, hvala Bogu za ovaj dan. Drugačije kad vidiš djece kad ide u škole bez uniform. Oh my God, this is beautiful. Sve tako divno, sve tako bajka. Znači kad vidiš njih, kad kreneju u njihov budućnost. Mi smo došli na vreme i dobili smo knjige, upoznali smo i vaspitače, direktora. Aha, crvena. Koliko je čokoladano? 225. 220. Ajde, polako. Sad ću da dobiš sve pare koji ti isliš. Da vratimo ništa. Može ovako, jedan tebi. Hvala, prijetno. Evo, Boga mi 13 je. Ali kaži mama. Onda veliki odmah. Onda Veliki odmah. Šta piše, Maca? Da li treba i radna sveska i sve? Nosim. Daže. Ne znam. Vidiš da si učio sve sada. I Da. umorna, zato što kad ideš u škole. Danas ste imali 4 časova? 3 časova. 3. Matematika? Matematika, srpski i svet oko nas. Svet oko nas. To je sve oko nas. Svet Oko nas. U svaki 3 imaš homework? Da. Sveti oko nas. Svet oko nas.
Sve to oko nas. Ljubim vas puno.